malo, dečko, to je zauzeto, ej. Znam. Ajde, Sikter, ajde. Ali mi imamo sastanak. Ko bre ima sastanak? Kako Kopa ti i ja? Kakav sastanak? Ne mora uopšte dugo da traje, samo 5 minuta. Šta ti hoćeš, bre, od mene? Da me ubaciš na festival, samo jedna pesma. Ma to ne dolazi u obzir, jer ti jasno? Istina je drug. Posle ćete. Naravno, ti si mi jedina žena u životu. Stalno me obaveze zovu. Hvala. Ti si ludak svoje vrste. Sve mi u životu propastiš. Sve! Gde mi je Andreja? Andreja! Čekaj! Dušo! To vas mutra. Gde se ti pakuješ? Pakujem se, idem odavde. Idem iz ovog grada da vas moje oči više ne vide nikog. A zašto? Zašto? Zato što ova luda hoće da me hapsi, ni krivog ni dužnog. Zato što me jedan ludak ovde progoni me, hoće da nastupi na stage-u. Zato. Ko te progoni? Si ti malo... Ko me progoni? Slušaj me. Taj ludak ima 100 lica. 100. Ma mali, pa kako ne razumeš šta nam treba? Kako nam ti treba? Znaš šta si ti spao kad ja alkoholičar treba da ti rešava probleme? Pokaži ti mi njega, gde je on? Ko je taj? Ne vidim ga sad. Možda je ova baba, a? Šta hoćeš, bre, ti? Kako, bre, šta hoću? Hoću da budem na festivalu. Ne valjam ti ko muško, ne valjam ti ko žensko. Eto šta hoću. Ne možeš da budeš, ne možeš. Šta hoćeš, bre, šta? Hoću da budem na festivalu. Si ti onaj što se šminka u žensko, u muško? Pa bit ćeš ti na festivalu, ali pre toga moraš da odigraš jednu drugu ulogu. Kako ulogu? Drugu ulogu. Razumeš? Da jesi ti spreman? Ja sam uvek spreman. Dobro. Vidim. Ajde. Još malo. Tu, tako. Vozi. Ajde, još malo. Ajde. O, mamic, gde čujem te, tu si. Tu, čak. Tu. Šta tu radite? Čuti, viš da tražiš šifru. Ovde se kriju najmračnije tajne moga muža. Nema potrebe da to radite, jer vi više nećete biti gradonačelnik. A otkud ti to znaš? Zato što ćete sada odmah potpisati neopozivu ostavku. A koji si mi ti moj da ti meni poturaš ostavku da potpisujem, a? Ja sam on. Pa izvinite, molim. Prosti, ne možete. Tako ste se izmenili. Nisam vas odmah poznala. Naravno da ću da potpišem. Pa ne moram ja da budem gradonačelnik, jer sam se ja rodila u fotelji. Tako ste se izmenili. Nemate ni seksi usta. Ne mogu svi. Hoćete nešto, izvinite moj, da popijete. Evo ovde svašta imamo. I balentajne, i vino, ima rakija. Hoćete rakiju jednu? Rakijicu jednu finu. Šivas. Šivas, samo da vidim Šivas. Nemojte ovo lično da shvatite. Kakav sam bio? Zavrnu me ludak.